mom malom selu, u luksuznom hotelu. Super je na svakom spratu, ne zna im se broj, žive život svoj. Aha, a nikog nema, daj kucne, da ih probudi. I sede u hladu, uz toplu čokoladu. Komšinice tračaju po house storima, a mi bi svirali. Aha, jer nikog nema, da im zvrcne, da ih pokrene. Jer nikog nema, da im štrcne, da ih razdrma. I sede u hladu, u sladnu limunadu. Komšinice tračaju po house doorima, a mi bi svirali. U prošloj epizodi, poznatoj kao dan reketaša, desili su se događaji koji nimalo nisu neverovatni u našem gradu. Sve je počelo u danu u kojem je majstor Đura Babura raspisao konkurs za prijem dva pomoćnika vodoinstalatera. U moj kafić je uneta klozetska šolja. Na njoj su kandidati sve sami penzioneri željni dopunske zarade polagali test za prijem. Nijedan od kandidata nije položio ispit i dobio posao jer nije umeo ili hteo da dobro zavane ruka. Istog dana u našem kraju pojavili su se i reketaši Miljan Nikšić i Dizelko. Nisu mi delovali opasno sve do trenutka kad su povadili pištolje. Vidim ja, Budo, crno ti se piše. Na moju nesreću u sve se upliče Đura u najboljoj nameri da mi pomogne. Lažno, predstavljajući se kao Vojvoda Drinski, počinje da režira predstavu Plati pa vrati. U njegovoj briljantnoj režiji najpre ja sam platio Mirašu 3000 maraka za zaštitu kafića, zatim je Đura od Miraša pozajmio 5000 maraka za svoje izmišljene ranjenike. Onda je Miraš rekao kako rado daje pare za ranjenike Vojvodi Drinskom, ali sad mu ja dugujem 5000 maraka. Slikali su se reketaši sa lažnim Vojvodom za uspomenu i otišli. Ja sam molio Đuru da mi vrati mojih 3000 maraka. Đura nije hteo ni da čuje. To su sad pare koje on dobio od Miraša i njegove su. Na svu moju muku nakalemila se još i Slavica Cvetković, predsjednica kućnog savjeta. Ona je došla sa računom od 18.340 dinara, koje ja moram odmah da isplatim kao obavezu za prostor mesne zajednice koji koristim kao kafić. Pretila je sudskim izvršiteljima. I šta sam mogao? Pozajmio sam od Đure onih 5000 maraka i namirio dug. Tako sam sad bio dužan 10.000 maraka. 5000 reketašu Mirašu i 5000 Đuri Baburi. Mislio sam, Budo, ovo ti je najcrniji dan u životu. Ali, život ume da namesti i smesti kao niko moj. Na kraju crnog dana pojavila se svetla tačka i prelepe devojke Aleksandre Divac, Saše. Saša je pobegla iz svog malog grada i očajnički želela posao i smeštaj. Pošto onako krhka i nežna nije odgovarala za pomoćnika vodoinstalatera, ja sam je zaposlio kao šankericu u kafiću. Pravo da vam kažem, nisam je zaposlio zato što mi je bila potrebna pomoć u kafiću, već zato što sam se ponadao da sa dolaskom Aleksandre Divac započinje jedna lepa ljubavna romansa. Ne padaju nama penzije sa neba. I nisam ja nikakav nebeski penzioner što me zebao moj uro. Sve čvrsto stoji na zemlji, sa dve noge ovih štapom. Meni država duguje još od prošle godine 3 penzije. Nebeski nije mrego, nama država duguje 5 penzije. 5? 2 povećanja penzija i 10 trošački godini. Je! Thank you.
Daj torbu! Daj torbu, bre! No, Jote! Daj mi torbu, bre! Jovo! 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 Majko moj! Jovo! Jovo! Jovo, Jote! Još voda, mama, ispod! Čekam. Čime mogu da vas poslužim? Tri penzije. S lukom i danak špricu. Molim. Moli Boga, što nisi stara i gluva. Ješ. Baš si bezobrazno lepa. Baš si bezobrazno lepa. Ajde, posluži kafecu te penzionere. Kuća časti. Ja sam stvarno mislila samo na kaficu. Nisam mislila samo na kaficu. Ko da me ne poznajete? Ovo me dete ne poznaje ovde. Ili da veko, kako se zoveš ti? Aleksandar, Saša. Lepo ime. Znači, ti si ta nova žrtva ovog našeg lokalnog švalera bude. Šta žao vam što nije više vaš? Dobro, fora, ej, možda vratiš malo, sviđaš mi se. Sviđaš mi se, vidiš Denica u buku, jagnjiće koži ili... Jagnje vuče, ne znam više nikako se kaže. Ja sam Slavica Cvetković. Ja sam ovde predsednik kućnog saveta. Svi me zovu predsedniče. To ćeš da zapamtiš. Jo, majku. Jo. Au. Ajde, penzioneri, pare na sunce. Nismo još dobili penzije, nemoj plaći. Ste vi normalni? Ste vi normalni? Pa kako vi mislite da se plaća ovo? Pa ima tekuće održavanje 25 dinara. Pa vanredna popravka lifta po 41 dinar i 60 para. Pa ima interfonska intervencija po 11 dinara. Ne plaćamo to mi, nego vlasnik ovog kafića. Jel ti znaš ko plaća to? Otkud ti sa 9. sata da znaš ko šta plaća ovde? Kad se pokvari lift, ti mi već na 5. spratu umireš, izdišeš. Kad će se popravi lift, kad će se popravi lift? Nikad, ako ne platiš, nikad. Upamo ljudi, građani, penzioneri. Ukradene su penzije, mene su napali. Uf, gde su te napali? Eto to tamo. Ja sam se borio sam se kao prvoborac. Ja mislim da sam ga borio. Onda je on propao kroz šak, skroz dole u podrum. Ja sam ga gađao sa dve cigle, a onda se on branio sa mojom velikom poštanskom torbom punom penzija i računa za telefon. Ja sam viko sam upao moć, ali nikoga tu nije bilo da mi pomogne, nikoga nije bilo. Ali ja sam se borio sam se kao prvoborac. Čekaj, prvoborac, reci nam gde je taj šaht i kako je izgledao taj napadač? O, on je izgledao napadački kao besan pitbull terijer, grozno nešto. Bio je pročelav. Imao je mesnat nos, kratak vrat, ma kao besan pitbull terijer, grozno ljudi, nešto strašno grozno. Znači imobilizacija, tako, ajmo ljudi. Ajde. Gde si sad, Đuro Orle? Ajde da nam pokažeš gde. Evo tu, spustio sam. Zaključio sam poklopac. Juriš! Ajde, stanite svi na kraj, evo, ne može da izađe. Ajde. Zaključio sam. Stani tu. Gospođo, neko kuca. Pa šta ako kuca? Pa znaš ti da ovaj šaht vodi pravo do naših podruma? A naši podrumi u našoj stambenoj jedinici su svi zaključeni. On može samo ovde da se pojavi. Možda ima pištolj. Pa kakav pištolj? Znaš ti da je ovaj poklopac čelični od 10 mm? Presiće, molim vas, pozovite miliciju. Ja, miliciju, ma ja ću da mu presudim. Ustaj, narode! Zatkriju penzije! Oteli mi penzije! Ajde! Narode! Vladislava! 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 Baci mami pušku, sine! Vladislava, čuješ šta ti kažem? Baci mi pušku! Vladislava, čuješ šta ti govorim? Prebiću te! Baci mi pušku, kad ti kažem! Jo, Vladislava, majku dubiješ! Skoti jedan! Spušti glavu i sačuvaj obraz! Ma pusti me, Miljane! Zar ne vidiš da svi jure lopova? To ne može da prođe bez nas!
Ma gde će nam obraz? Obraz junački! Ma ne pričaj gluposti! Šta ti znaš o obrazu i junaštvu? Vazda ti je za gusara najvažnije bilo da sačuva bistro oko i život. Okom bistrim da upamti, da zapamti, pa guslama i desetercem da zapiše za pokoljenja. Ajde, dačo, izviri der pa pogledaj šta se tamo dešava. Pucali se, a? Pucali se! Otvaraj, požuri! Otvaraj! Ajde! Odi! Ajde, ulazi unutra! Izlazi napolje! Za njim! Ulazi unutra! Ajde, ajde, pošto, šta čekaš? Vezujte ga! Ja ću ti jurim penziju! Ajde! Ajde ti, šta čekaš? Ajde! Ja ću da vam jurim penziju! Drži ovu pušku! Drži, nema ništa u njoj! Dajmo pušku! Ali trese ga hunda ko pali! Da! Drži pušku! Onako! Ajde! Ima li ga prostor? Brak! Kakav brak! Upali šibicu go leda, bre! Ma nemam lampu, bre! Pa nema. Kako ga nema? Jesi ga uhvatio? Jesi prema potrugu tamo. Mrak! Ja, vidi koliki čoveka plaši se od mraka. A ti šta zdaraš ono? Ajde, Budo, junačino! Ajde, Budo, drž spodobu, Budo! Budo, drž spodobu, junačino! Drga, Budo! Ajde, Budo! Pa da li uradiste nešto uopšte? Pa može čovjek na vas ovoliko da se osloni? Jeli ljudi, da ne trebašte poštara u torbu možda, a? Gdje si Budo, bre, burazir? Pa ti si, alaci! Slušaj, poštar! Ja? Da platiš račun iz kafića, se čuo? Daš. Svićemo te. Izlazi napolj, ajde, bre. Ti ja da se obračunamo, prvo oduzemo od ovih njihov deo. To pa ti sedamo. Radimo. Pa? Lajkovac, Valjevo, Lajkovac, Kraljevo. Izvini. Dobar dan, gospice. Dobar dan. Gde je Budo Brajović? Ne znam gde. Ne znaš, je li? Možda ne znaš i kako se zoveš. Aleksandra Divac. Divac! Drago mi je, ja sam Miloš Mišić, biznis menadžer. Divac, kažeš? A zoveš Kraljevo? Kraljevo, Divac, Divac, Kraljevo. Magic Johnson, Van Excel. Kad se spoje Kraljevo i Divac, mi mora da si u rodu sa Vladom Divicom. Jesam, on mi je deda. Deda, je li? A vi mislite da si ja šalim? Ma ili je to, ili mislim da sam ja glup. Kaže meni malo pre onaj moj šofer, dizelko, kaže, šefe, čuje se neka grmljavina ili će kiša i pucaju na nekog. Kažem, tačno, dizelko, pucaju na glupake. Služe, bre, ti, unuko Vlade Divca. Ti misliš da sam ja glupak? Ličim li ja? Hm? Gde je Budo Brajović? Stvarno ne znam gde. A vi mislite da je moj deda košarkaš Vlade Divac? Pa ne, on mi nije rod, a moj deda se stvarno zove Vlade Divac. E, jeste za pićence? Baš si ti jedan sladan anđelčić ovakve se narogića. Nisam, samo vam se čini. Hajde, hajde, može pićence, daj mi jedan dupli vodkić. Po jedan vodkić za svaki tvoj rogić. Sa ledićem. Molim? Sa ledićem. Ma jok, bre, sa minićem ako može. Izvolite. Hvala, hajde pusti neku muzikicu. I kakav si, bre, daj neki minić sledeći put kad dođem da vidim, a ne ovo radničko delo. Ti pričaš, pucaću. Stvarno ću da pucam. Čuće kao filu, bre, šta ti? Baci to iz ruke, baci to. Neću, sačekat ću da dođu ljudi čiji si penziju opljačkao. Pa koji, bre, ljudi, šta ti je? Sad ću da zovem pomoć. Ti Zelko, ti si u pomoć!
si nas to uhvatio. Za početak. Za kakav početak? Za početak radne akcije, pokloni se i počni. Tu je pribor, ajde, malajte. Evo. Đuro, Đuro. Ti ni nimri džiri, ivi mi pcići ni ti mi siri, kada pirbi zidi. Mili pcići ne bili, dig mi rine tizi. Tika zvini rini ridivi. Rini ridivi. Ti kižim, nimi ti nigdi siri. Šti si rigi? Nimi siri. Tiki, tiki, ići ti kižiš, tiki, zdini. Ići ti kižiš, di nizdiš rini fizivi bili pcići. Nisi, sliši, gdje će ti mislim, gdje će, sliši. Ti bili kad si ti nisi li pitili, razumiš? Indi nije bili, li bi, mi mili bili, bili, vidi ih, li. Indi mili, indi si ini pili, indi si ini bili, indi bili mili pipizini, li ni mimizini, indi dili čitki vi riki, indi ni mili li, mili li, mili li tiki, indi ziri li bili kipiri, indi ni debili, indi grizi izni hit. I indi si ni privili nigi veliki hit. Nigi hit. Disim, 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 pikir, disim, tiki si stvirili imidž. Indi jedi bili glidni, mislili si mini pinji, razumiš? Nisi stvirili. Stvirili imidž. The legend lives. Idi, idi, idi. Ti nim treba imidž. Ke bili digni iz rinih fizi. Nike si imi ispili. Miži mi mi. Miži mi. Idi. Tiki će mi zlirki ti vi pismi. Ja sam rani pezis. Imam mrezis. Čekaš. Potrebaš. Dizelas! Mogao sam i ti ja! Nego šta! Tako ti je mala moja! Čupava je četka! Moja! Tvoja! Sandra, šta te radi? Uhvatila sam otimača izgubljenih penzija. On je! Ma ne, to je gospodin Miraš, kome ja dugujem 5. Da ne omrem od lažne skromnosti, mislim, dosta ste u pravu. Ali naš junak dana je Buda, znate. On je prvi ugledao spodobu, on je oteo torbu s penzijama. On je prvi ugledao lice spodobino. Molim vas, pa nije samo on, pa i ja sam se borio sa spodobom. Bogu mi, ni ja nisam manje u zaslugama, ako ćemo po junaštvu. A ne, ja ipak mislim da je junak dana naša Saša, koja je uspjela da odbe pišta od lopova, u stvari nije znala da lopov nije lopov, nego da je gospodin Miraš. Poštar, idi molim tu čašak tamo, podeli penziju ovim ljudima. Ajde. Čekaju ceo dan. Gospođo Slavice, za mene ste ipak vi heroji našeg doba. Gospodine Miraš, može jedno piće s vama, jedan kuc. Predsedniče, kad ste vi u pitanju, može i tri kuca. Jao, da sam vas nešto ranije sreo. A nikad nije kasno. Nemoj ti da mi predviđaš ovde. Nisi vidovit. Miljane, a šta kažeš za mene i za Sašu? Pa bojim se da je kasno. Što kasno? Pa sos.
se ti smeješ? Pa smijem se zato što se svi smeju. I šta je smešno? Pa ne znam. Slušaj, ako si došao da praviš spredačinu u ovom kafiću, nemoj više da dolaziš. Jasno. E, Budo, give me ten. Ma, ajde. Budo, give me five. Evo ti trice i pazi šta radiš, vratit ću ti. Dobro, give me three. Šta je ljudi, palo raspoloženje, a? A, jesno. Nije. Sad će majstor Đura da opravi raspoloženje. Slušajte, vidite što sam čuo malo pre. Ajde. Kaže, sedi Lala u bircuzu, evo ovako ko što mi sad sedimo i plene u čašu, evo ko što Miljan plene u čašu. I u jednom trenutku dođe njegov ortak Toša i kaže, Panto, brate, slatki, ti celi dan ovde kad sediš, a ne vidiš šta se u kući dešava. On kaže, šta mi se u kući dešava, da mi se nije oprasila moja krmača Katarina, bro, prasla je 25 prasića. On kaže, Panto, brate, slatki, pa šta mi se dešava, Toša? Pa kaže, tvoja žena i Ljuca. Kaže, Toša, Panto, sa komšijom Perom eno je u spavaćoj sobi. I Panta poludi, udari mu krv u glavu, brže ono krene tamo da vidi da reguliše stvar, vrati se za jedno 5 minuta, sad svi gledaju iz kafane, pitaju ljudi da doznali šta je bilo. Kaže, da nije s komšijom Perom, nek s Lazom. Jesi mi ga popravio raspoloženje, odo ja kući da nešto provjerim. Ajde u zdravlje. Pa što upropasti čoveka, vojvodo, pobeže kući da vidi s kim je žena. Pa dobro, to je samo vic, ja sam se samo šalio, zeznuti, onaj ko se osjeća zeznuti. Jer se ti osjećaš zeznuti. Jok, hvala ja. Naprotiv, meni se raspoloženje popravilo. Tako, gospođo predsjednice. Pravo da vam kažem, gospodine, meni se raspoloženje popravi samo kad dobro obrnem pare. Interesantno, i meni. Možemo li nas dvoje da razmenimo vizitke, a? Gospodine Miraše, da se zahvalim ja na onoj pomoći za moje ranjenike. Reste mi, je li ona fotografija što smo nas dvojice, je li to uspelo? Ma nije onaj moj dizelko, hvala. Nešto zezno, onaj aparat, nije. Nije? A dobro, ja veze napravit ću mi novo. Ne, u stvari, ne bi bila loša fotografija vi i gospođa predsjednik. Sad, ovde na licu mesta. Može! Sam ja to trebao da vidim. Pa, došli su ti brati snaje iz Crne Gore, pa sam ih malo pustila u našu spavaću sobu da se odmori. Miljane? Ne. Miljane? A ne vredi, ja sam bio sjajan košarkaš, ali povredio sam ruku. Imao sam šut, odličan, ali ne vredi. Povredim ruku i upropastim karijeru. Igrao sam beka kao Vlade Divac, znaš. U stvari on je posle porastao pa igrao krilo, pa je kad je došao ovde još više rastao i onda je postao centar. A ko zna, možda bi ja danas bio Lakersima, samo se nisam povredio. Znači, znam ja njega još kad je bio mali, znaš. Bio u Pionirima, dolazio, znaš, ja tad sam bio zvezda, već ono, Vlade, svi me znali. I on je bio rezerva, znaš, ja dođem, znao sam tamo neki ljudi i kažem, daj bre, ovaj momak igrao sjajno. Pa da igra u prvom timu. Italija za igru u prvom timu, Pionirević, dok je dospeo. Dolazi on ovde u kafić.
Ovde? Da. Sedeo, pio kafu, u njega devojke, 5-6 devojaka. Napolju auto, onda svi popadali kad ga videli. I sedi, pije kafu, znaš. Platio, sve u redu. Nije me poznao. A poznao sam ja njega. Ilija, kako to da se ti prezivaš Divaca da ne rasteš? Od sam ja biti. Da? Alo? Ej, Vlade! Pa baš pričamo o tebi. Đura, šalim se. Šta je, Đuro? Šta je bilo? Pa kako odmah, čoveče, ne mogu sad? Pa pričam. Pa pričam vrlo važnu istoriju mog života košarkaškog. Dobro, ajde, ako je hitno. A, kući, kući, pa tu ima nekog. A ko ste vi? Saša. Ja sam Daca. Daca Maca. Daca Maca s televizije. E, baš ta. Jo, kako su vam dobri spotovi. Ja. Tako sam želela da vas vidim uživo. Ma nemoj. A nećete verovati, bilo mi je jako važno da vas lično upoznam. A lično zbog čega, molim? Ne, čekaj, stani. Sipaj mi prvo jedan Irish cream. Likerovi. Znaš, moj šofer kasnije, a on kad kasnije, on debelo kasnije. E, sad ćeš ti meni da ispričaš zašto ti je bilo važno da me baš lično upoznaš. Znate, ja sam pevala koloplet narodnih pesama u kulturno-umetničkom društvu. I odlučila sam se za karijeru folk pevačice. Vi ste moj idol. Ja sam čula da je stvarno teško i požrtvovano postati folk pevačica i da je put estrade posut trnjim i čičkovima. A moj dede govorio, pevačica mora da ima velike muzikalne uši. A takve uši kao što ti imaš, to menadžeri neće ni da pogledaju. Mislim, male. Govorio je Daca Maca kako ona ima velike i lepe uši. A moj deda se zove Vlade Divac, isto kao onaj košarkaš. Ja sam Aleksandra Divac. Drago mi. A nije baš umetnički. Ali lako se pamti zbog košarkaša. A vi više volite da vas zovu Maca ili Daca? Pa sve jedno mi. Joj, kad bi vas moja sestra videla. Zato vi ste njoj idol u oblačenju. Ona kaže, ja nisam lepa, ali uvek stavim nešto upadljivo na sebe, pa onda ljudi gledaju to. Kako su vam dobre miđuše? Na imidž najvažniji. Vi ste mogli da mi kažete koji bi ovako imidž meni odgovarao? Slušaj, Klata, nemoj ti ništa da brineš. Doći ćeš ti lepo kod mene, pa ćemo da vidimo šta može da se uradi sa tvojim glasom, sa tvojim talentom i sa ušima. Ne popravi mi Božjoj volji, već po ludoj gluposti čovjeka, ruke mi se obe osušile, kad ja njima palicu dolati. Te na brata i rodnu mi snahu, ljubomorom slijepom ja udari. O junačke rane bratovljeve, mene više, no njega nek bole. To može? Može, kamera. Spremna? Spremna sam, može. Malo mi je ovaj metar, dobro. Evo nas sa Mišom Mihajlovićem i Budom Brajovićem. Oni su dobitnici ružičaste plakete za podvig meseca. Po mišljenju građana Beograda, njih dvojica su zaslužili ovo priznanje, braneći i odbraneći teško stečene i male penzije penzionera 33. mesne zadnjice, izvinjavam se, mesne zadnjice Mambo. Izvinite, molim vas. Da? Naša mesna zajednica se zove Bratstvo jedinstvo, znate. A kafić se zove Mambo. A ja se zovem Slavica Cvetković. Ja sam predsednik kućnog savjeta, znači svi me oslovljavaju sa predsedniče. Zahvaljujem. O Bože, pa i autoput se zove Bratstvo jedinstvo. Ali on je trenutno zatvoren, naravno. Proširi me malo, molim te. Dakle,
ovde, poštovani gledalci, na ovom mestu, naši junaci, naši dobitnici ružičaste plakete za podvig meseca grada Beograda, počeli su svoju borbu za spas otetih penzija. I dok je Svodova pokušavala da pobegne sa otetim parama jadnih godinama pritisnutih penzionera i ugroženih penzionera, naše dva junaka, poštar Miše, košarkaš Buda, ne misleći na svoje tuđe živote, držali su nogama pritisnutu Svodovu ispod ovog šahta, onog tamo šahta, i skakala mu po glavi. Ja sam Blanka Opačević, novinar KK televizije, ne menjajte kanal. Ja sam Slavica Cvetković, predsednik kućnog saveta, mesne zajednice, bratstvo i jedinstvo. U mom malom selu, u luksuznom hotelu, super je na svakom spratu, ne zna im se broj, žive život svoj. Aha, a nikog nema, da im kucne, da ih probudi. I sede u hladu, uz toplu čokoladu. Komšinice tračaju po haus dvorima, a mi bi svirali. Aha, jer nikog nema, da im zvrcne, da ih pokrene. Nešto baš iz glave, spreja mnogo kilometara. Aha, jer nikog nema, da im štrcne, da ih razdrma. I sede u hladu, uz hladnu limunadu. Komšinice tračaju po haus dorima, a mi bi svirali. Aha, a nikog nema, da im štrcne, da ih pokrene. Napiši nešto baš iz glave, spreja mnogo kilometara. Aha, jer nikog nema, da im štrcne, da ih razdrma. Jer nikog nema, da im štrcne. Jer nikog nema, da im štrcne. Počekat ću da dođu ljudi čiji si penziju opljačkao. Ma koji bre ljudi, šta ti je? Sad ću da zovem pomoć. Ti Zlatko, ti si u pomoć! Radne akcije, pokloni se i počni. Tu je pribor, ajde, malajte. Evo. Đuro, Đuro. Ti ni mimri džiri, ili mi picići ni ti mi siri, kada ti bi zidi. Mili picići ne bili, dig mi rine tizi. Tike zvini rini ridivi. Rini ridivi. Ti kižim, nimi ti nigdi siri. Šti siri? Nigdi siri. Čiki, čiki, ićiš ti kižiš, čiki, stini. Ićiš ti kižiš, di nizdiš žirini fizivi bili pici ti.
Nisi, sliši, gdje ti mislim, gdje će, sliši. Ti bili kici, ti nisi li pitili, razumiš? Indi nije bili, li bi, mi mili, bili, bili, vidi ih, li. Indi, mili. Indi si, indi bili, bili. Indi si, indi bili, mili pipizini, li, mimizini, indi, dili čitki, viriki. Indi ni mili, li, mili, li, mili, li, tiki. Indi si, indi li, bili, kipiri. Indi, indi, debili, indi, grizni hit. I indi si ni privili nigi veliki hit. Negi disim, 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 pikir, disim, diki si stvirili imidž. Indi jedi bili glidni, misteri si mini pinjir, zimiš. Nisi stvirili imidž. The legend lives. Idi, vidi, idi. Ti nim trebi imidž. Ke bili dikni iz rinih tici. Diki si imi ispili. Miži mi mi. Miži mi. Diki će mi zirki ti vi pismi. Ja sam Rani Benzis, imam Menzis. Ko čekaš? Prodrepaš. Ti zelaš. Mogao sam i ti ja. Nego šta? Tako ti je mala moja. Čupava je četka moja. Tvoja. Aleksandra, šta te radi? Uhvatila sam otimača izgubljenih penzija. On je! Ma ne, to je, ma to je gospodin Miraš, kome ja dugujem penziju. Što se ti smeješ? Pa smijem se zato što se svi smeju. I šta je smešno? Pa ne znam. Slušaj, ako si došao da praviš sprdačinu u ovom kafiću, nemoj više da dolaziš. Jasno. E, Budo, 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 give me ten. Maj. Budo, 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 give me five. Evo ti trice i pazi šta radiš, vratit ću ti. Dobro, give me three. Taj ljudi, palo raspoloženje, a? A, yes. Nije. Sad će majstor Đura da opravi raspoloženje. Slušajte, vidi što sam čuo malo pre. Ajde, ajde. Kaže, sedi Lala u Bircuzu, evo ovako ko što mi sad sedimo i plene u čašu, evo ko što Miljan plene u čašu. I u jednom trenutku dođe njegov ortak Toša i kaže, Panto, brate, slatki, ti celi dan ovde kad sediš, a ne vidiš šta ti se u kući dešava. On kaže, šta mi se u kući dešava, da mi se nije oprasila moja krmača Katarina, oprasila je 25 prasića. On kaže, Panto, brate, slatki, pa šta mi se dešava, Toša? Pa kaže, tvoja žena Juca. Kaže, Toša, Panto, sa komšijom Perom, eno je u spavaćoj sobi. I Panta poludi, udari mu krv u glavu, brže ono krene tamo da vidi da reguliše stvar, vrati se za 5 minuta, sad svi gledaju iz kafane, pitaju ljudi da doznali šta je bilo. Kaže, ta nije s komšijom Perom, nek s Lazom. Jesi mi ga popravio raspoloženje, odo ja kući da nešto provjerim. Ajde, zdravlje. Pa što upropasti čoveka, vojvodo, pobeže kući da vidi s kim je žena. Pa dobro, to je samo vic, ja sam se samo šalio, zeznuti, onaj ko se osjeća zeznuti. Jer se ti osjećaš zeznuti. Jo, hvala, ja, naprotiv, meni se raspoloženje popravilo. Tako, gospođo predsjednice. Pravo da vam kažem, gospodine, meni se raspoloženje popravi samo kad dobro obrnem pare. Interesantno, i meni. Možemo li nas dvoje da razmenimo vizitke, a? Gospodine Miraše, da se zahvalim ja na onoj pomoći za moje ranjenike. Recite mi, je li ona fotografija što... Aha! Sad sam vas uhvatio! Zašto si nas to uhvatio? Za početak.
Za kakav početak? Za početak radne akcije pokloni se i počni. Tu je pribor, ajde, malaj ti. Evo. Hvala. Đuro, Đuro. Ti ni mimri džiri, ive mi pisicini ti mi siri, kada firbi zidi. Mili pisicine, bili digmi rine fizi. Tika zvini rini ridivi. Rini ridivi. Kižim, nimi ti negdje siri. Šti siri? Negdje siri. Čiki, čiki, ićiš ti kižiš, čiki, stini. Ićiš ti kižiš, di nizdiš žirini fizivi bili piciti. Nizi, sliši, gdje ti mislim, gdje će, sliši. Ti bili kici trnisi li pitili, razumiš? Indi nije bili, li bi, mi mili bili, bili, vidi ih, li. Indi mili. Indi si ini bili, indi si ini bili, indi si bili, mili pipizini, li mimizini, indi deli čitki viriki. Инди ни мили ли мили ли мили ли тики, инди зирили ли вили кипири, инди ни дебили ни гризни хит. И инди си ни привили ниги велики хит. Неги дисим, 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 пикир, дисим, дики си ствирили имидж. Имиги еди били глидни, мистер си мини пенни, разимиш? Ниги ствирили имидж. The legend lives. Иди, види, иди. Ти ним треба имидж. Ке били дикми из рених физи. Ники си ми изпили? Мижи ми ми. Мижи ми. Жиди! Тики че ми зирки ти ви писми. Ща съм рани пензис! И бомбам назис! Тушурат в кушекаш! Продрепаш! Ти зелас! Могал съм и ти я! Не гошта! Тако ти е мала моя! Župava je četka moja, tvoja, moja. Yes! Upaloć! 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 Aleksandra, šta te radi? Uhvatila sam otimača izgubljenih penzija. On je! Ma ne, to je gospodin Miraš, kome ja dugujem penzija. Nije. A dobro, ja vezam napravićom mi novu. Ne, u stvari, ne bi bila loša fotografija vi i gospođa predsjednika. Sad, ovdje na licu mjesta. Može! Sam ja to trebao da vidim. Pa, došli su ti brati i Slavi iz Crne Gore, pa sam ih malo pustila u našu spavaću sobu da se odmori. Miljo, Miljane. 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 A ne vredi, ja sam bio sjajan košarkaš, ali povredio sam ruku. Imao sam šut, odličan, ali ne vredi. Povredim ruku i upropastim karijeru. Igrao sam beka kao Vlade Divac, znaš. U stvari on je posle porastao pa igrao krilo, pa je kad je došao ovdje još više rastao i onda je postao centar.
Ko zna, možda bi ja danas bio lekar sina. Samo se nisam povredio. Znači, znam ja njega još kad je bio mali, znaš. Bio u pionirima, dolazio, znaš, ja tad sam bio zvezda, već ono, valjao, svi me znali. I on je bio rezerva, znaš, ja dođem, znao sam tamo neki ljudi, kažem, daj bre, ovaj momak igra sjajno, treba da igra u prvom timu. I tad je za igru u prvom timu, pionirao je već dok je dospeo. Dolazi on ovde u kafić. Ovde? Da. Sedeo, pio kafu, u njega devojke, 5-6 devoja, napolju auto, onda svi popadali, kargarirali. I sedi, pije kafu, znaš. Platio, sve u redu. Nije me poznao. A poznao sam ja. Ne padaju nama penzije sa neba. I nisam ja nikakav nebeski penzioner što me zebao moj uruk. Sve čvrsto stoji na zemlji, sa dve noge ovih štapa. Meni država duguje još od prošle godine 3 penzije. Nebeski nije nego, nama država duguje 5 penzije. 5! 2 povećanja penzija i 10 košarki gori. Ovo samo na kafić. Ko da me ne poznajete? Ovo me dete ne poznaje ovde. Ili da veko, kako se zoveš ti? Aleksandra, Saša. Lepo ime. Znači, ti si ta nova žrtva ovog našeg lokalnog švalera bude. Šta žao vam što nije više vaš? Dobro, fora, ej, možda vratiš malo, sviđaš mi se. Sviđaš mi se, vidiš. Vidiš da ja nisam u buku, jagnjićoj koži ili jagnje vuče, ne znam više nikako se kaže. Ja sam Slavica Cvetković. Ja sam ovde predsednik kućnog saveta. Svi me zovu predsedniče, to ćeš da zapamtiš. Jo, majku. Jo. Au. Ajde, penzioneri, pare na sunce. Nismo još dobili penzije, nemoj plaći. Ste vi normalni? Jeste vi normalni? Pa kako vi mislite da se plaća ovo? Pa ima tekuće održavanje 25 dinara. Pa vanredna popravka lifta po 40... Jote! Daj mi torbu, brej! Jo, lopu! Jama! Majko moj! Jo! Jo, moj! Jo, idiote! Da sam ti preko potrebna. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite što ste čekali. Čime mogu da vas poslužim? Tri penzije. S lukom. I danak špricu. Molim. Voli Boga što nisi stara i gluva. Ješ. Baš si bezobrazno lepa. Baš si bezobrazno lepa. Ajde, posluži kaficom te penzionere. Kuća časti. Ja sam stvarno mislila samo na kafić. Nisam mislila samo na kafić. Ko da me ne poznajete? Ovo me dete ne poznaje ovde. Ili da veko, kako se zoveš ti? Aleksandra, Saša. Lepo ime. Znači, ti si ta nova žrtva ovog našeg lokalnog švalera bude. Šta žao vam što nije više vaš?
Dobro, fora, ej, možda vratiš malo, sviđaš mi se. Sviđaš mi se, vidiš. Vidiš da ja nisam vuk u jagnjićoj koži ili jagnje vuče, ne znam više nikako se kaže. Ja sam Slavica Cvetković. Ja sam ovde predsednik kućnog saveta. Svi me zovu predsedniče, to ćeš da zapamtiš. Jo, majku. Jo. Au. Ajde, penzioneri, pare na sunce. Nismo još dobili penzije, nemo pare. Ste vi normalni? Jeste vi normalni? Pa kako vi mislite da se plaća ovo? Pa ima tekuće održavanje 25 dinara. Pa vanredna popravka lifta po 41 dinar i 60 para. Pa ima interfonska intervencija po 11 dinara. Ne plaćamo to mi, nego vlasnik ovog kafića. Jel ti znaš ko plaća to? Otkud ti sa 9. sata znaš ko šta plaća ovde? Kad se pokvari lift, ti mi već na 5. spratu umireš, izdišeš. Kad će se popravi lift? Kad će se popravi lift? Nikad, ako ne platiš, nikad. Upomoć ljudi, građani, penzioneri. Ukradene su penzije, mene su napali. Uf, čekaj, polako priča. Gde su te napali? Eto tu, tamo. Ja sam se borio sam se kao prvoborac. Ja mislim da sam ga borio. Onda je on propao kroz šak, skroz dole u podrum. Ja sam ga gađao sa dve cigle, a onda se on branio sa mojom velikom poštanskom torbom punom penzija i računa za telefon. Ja sam viko sam upomoć. Pet. Dva povećanja penzija, 10 košarki gorki. Ovo ti dekama ne važi ni dolar. Je. Ajde. Stoji torbu, me! Stoji torbu! Stoji torbu, bre! No, idiote! Stoji torbu, bre! Jo, lopu! Jo, ma! Majko moj! Jo! Jo, majko! Jo, idiote! Jo, smoda, ma, majko! Sam ti preko potrebna. Dobar dan. Izvinite što ste čekali. Čime mogu da vas poslužim? Tri penzije. S lukom i danak špricu. Molim. Moli Boga što nisi stara i gluva. Ješ. Baš si bezobrazno lepa. Baš si bezobrazno lepa. Ajde, posluži kafecu te penzionere. Kuća časti. Ja sam stvarno mislila samo na kaficu. Nisam mislila samo na kafiću, ko da me ne poznajete. Ovo me dete ne poznaje ovde. Ili da veko, kako se zoveš ti? Aleksandra, Saša. Lepo ime. Znači, ti si ta nova žrtva ovog našeg lokalnog švalera bude. Šta žao vam što nije više vaš? Dobro, fora, ej, možda vratiš malo, sviđaš mi se. Sviđaš mi se, vidiš. Vidiš da ja nisam vuk u jagnjićoj koži ili jagnje vuče, ne znam više nikako se kaže. Ja sam Slavica Cvetković. Ja sam ovde predsednik kućnog saveta. Svi me zovu predsedniče, to ćeš da zapamtiš. Jo, majku. Jo. Au. Ajde, penzioneri, pare na sunce. Nismo još dobili penzije, nemo pare. Ste vi normalni? Jeste vi normalni? Pa kako vi mislite da se plaća ovo? Pa ima tekuće održavanje 25 dinara. Pa vanredna popravka lifta po 41 dinar i 60 para. Pa ima interfonska intervencija po 11 dinara. Ne plaćamo to mi, nego vlasnik ovog kafića. Jel ti znaš ko plaća to? Otkud ti sa 9. sata znaš ko šta plaća ovde? Kad se pokvari lift, ti mi već na 5. spratu umireš, izdišeš. Kad će se popravi lift? Kad će se popravi lift? Nikad, ako ne platiš. Što upadljivo na sebe, pa onda ljudi gledaju to. Kako su vam dobro mi ljuže? Na imidž je najvažniji. Biste mogli da mi kažete koji bi ovako imidž meni odgovarao?
Slušaj, nemoj ti ništa da brineš. Doći ćeš ti lepo kod mene, pa ćemo da vidimo šta može da se uradi sa tvojim glasom, sa tvojim talentom i sa ušima. Ne popravi mi Božjoj volji, već po ludoj gluposti čovjeka, ruke mi se obe osušile, kad ja njima palicu dolati, te na brata i rodnu mi snahu, ljubomorom slijepom ja udari. O junačke rane bratovljeve, mene više, no njega nek bole. To može? Može, kamera. Spremna? Spremna sam, može. Malo mi je ovaj metar, dobro. Evo nas sa Mišom Mihajlovićem i Budom Brajovićem. Oni su dobitnici ružičaste plakete za podvig meseca. Po mišljenju građana Beograda, njih dvojica su zaslužili ovo priznanje, braneći i odbraneći teško stečene i male penzije penzionera 33. mesne zadnjice, izvinjavam se, mesne zadnjice Mambo. Izvinite, molim vas. Da? Naša mesna zajednica se zove Bratstvo jedinstvo, znate. Jedinstvo. A kafić se zove Mambo. Da, a ja se zovem Slavica Svetković. Ja sam predsednik kućnog savjeta, znači svi me oslovljavaju sa predsedniče. Zahvaljujem, zahvaljujem. O Bože, pa i autoput se zove Bratstvo jedinstvo. Ali on je trenutno zatvoren, naravno. Proširi me malo, molim te. Dakle, ovde, poštovani gledalci, na ovom mestu, naši junaci, naši dobitnici ružičaste plakete za podvig meseca grada Beograda, počeli su svoju borbu za spas otetih penzija. I dok je Svodova pokušavala da pobegne sa otetim parama jadnih godinama pritisnutih penzionera i ugroženih penzionera, naše dva junaka, Potar Miše i Košarkaš Buda, ne misleći na svoje tuđe živote, držali su nogama pritisnutu Svodovu ispod ovog šakta, onog tamo šakta, i skakala mu po glavi. Ja sam Blanka Opačević, novinar KK televizije. Ne menjajte kanal. Ja sam Slavica Cvetković, predsednik kućnog saveta, mesne zajednice, bratstvo i jedinstvo.